Jeste. A nisi takav, ja znam. Ne, ne. Nego u momenta te potrebila, baš se pakuješ i to, frka, gde ćeš, šta ćeš. Što smrdi ovaj kupus. I sad ona baš u onaj momenat i naišla. Pa da, ja. I onda, znaš, misli, ajde dobro, staviti ruku, uzeti nešto iz torbe, nije lijepo, razumiješ, ali nema veze, možeš se preći preko toga, nije, nego baš bio je moment, ja. A dobro, sve okej. Okay. Pa naišla na pravi moment. Da dirat. Ali dobro, znaš šta, ona je pozdravili, poljubili smo se kad izlazi, nije, nije to. Nije ona brez. Pa nismo ni mi ni jedni, nego kad naiđemo mena čoveku, on tak baš da me potrebiš u taj moment. Naišla, što rekli, na đavola. Jeviš se.